Oni koji nameravaju da podignu potpuno nove zasade, moći će kroz naše kreditne linije da to sve urade u paketu. Znači, od sadnice preko stubova, sistema za navodnjavanje, pa sve završno sa protivgradnim mrežama. Na inicijativu gospodina Maglaja, mi smo krenuli u razgovore sa bankama da vidimo da li možemo da napravimo neki sličan paket i za privredu. I ja u tom smislu imam dobre vesti i očekujem da ćemo krajem maja nešto slično moći da ponudimo preduzetnicima. Nadam se da će grad Subotica naći sredstava da pomogne i tom delu privrede. Ta kreditna linija će se odnositi na privrednike koji posluju najmanje 3 godine i duže,